Vic, ne vidim da vi to se bi imašte, ne volim to tako, jer ti ne doživljavam to tako. Na suštini razgovora rekla sam mu, ja ne mogu, prosto, meni ne mogu da, ja u vezi problem s tobom nemam, samo jedan problem mi je tvoja komunikacija sa Majom i ja preko toga ne mogu da pređem. Samo priđeva za nervoze, što je to mene veća priđeva? Priđeva za nervoze zato što znaš da nisi pravo, znaš da nešaš loš, zato ti priđeva za nervoze. Maša. Zato smo to apsolvirali. To je to, meni to smeta. S tim što znam i vidim da bi Maja bila sa tobom. Ja nisam pala s Marsa. Bravo. Razumiješ? Kaže, on je moja... On došao već odlučan. Vidim, kaže, ja ću njoj da kažem. Htio sam prvo s tobom da porazgovaram. Ta komunikacija sa njom je završena i ne želim da imam problem zbog nje. Tu sam jedan malo nervozan sam, pa idem da ovdje. Švrljam napad nazad. Što su... Kako? Što su nervozan? A sad, realno, što su nervozan? Ja nisam znao da ću da se ja ispričam s tobom šta. Ti bi ispričao mi se? Kažem, pa ne. Nervozan sam, pa sam nervozan. Da se svesno igraš sa Anđelom. S Anđelom? Da. Ne. Ja si rekao jutro da dođem sa desne strane. Jo, Mirane! Jednostavno. Hvala. Dobre Maja. Ja sam samo rekla, ako ne daj Bože bude raskido, mi ćemo podržati naš dogovor, ići na after i družiti se napolje. Rekla si da ćete se svakako družiti napolje. Tako je. E da, to je došlo. Ne. Dok god sam s Anđelom... Pa dobro, dok god si. A kad ne budeš mi, onda ću se družiti. E, to je dodala. A šta je dodala? Upravo ovo sad što ti je rekla. A šta je rekla? Da, kao... Ako ne budem s tobom, da... Pa ne, ako ja ne budem s tobom, ja moram da radim sve one stvari koje ste mi ne sviđaju. Ne, naravno, ali ti dok si sa mnom, vas dvoje nemate komunikacije, stojiš pri tome. Tako je. Imaćemo zdravo, dok god smo ja i ti zajedno. Dok god se zajedno, tačno. Kako ona priča, nisam znao da je... Da se s tobom, jel? Da ima... S tobom, da. Da ima ovakve osjećanje. Meni. S tobom, evo. Kože ti, ovo je pleti kikice, dva sata nije dobro. I sad Jenita kaže, neću bre, bezobrazno, neću ti platiti kao, jel moguće će me ostaviš na pola? Pa sad bi ti sve otplela, budalo, kako se ponašaš. Ja sad, brate, šta? Druže, Miljan, pa nemaju pravo svi da pričaju u glasa tobom. Ne, nego mi dođi sad, uzem i Maju na rame i da je odnesem. Pa eto to, zašto se dereš ti na me? Ne, nego zato što je to jasno kao da, pa ti pričaš, Maj! Meni nije bilo jedno sam... A ja sam ti ja pričala to! Kako to veze? Jel ti sad ovo potvrda? Ja to nisam rekao, ja sam rekao da... Ali Majo, svima je jasno da se tebi sviđa sve! Ne, on je moj prijatelj i ti ja idemo nafta! Dobro, dodala je malo, pecnula Maja. Da, ali Maja nije pecnula, Maja to misli. Maja to želi. To je dve. To je ono što sam ti ja pričala da Maja jeste zaljubljena u tebe, da si ti Maja sviđaš od početka, da sam Maja na kjeto sad i s tobom. Ti kao drugari, koji drugari, ti si kao mutav. Nisam ja ni mislio drugari, ali nisam mislio da se sviđam. Daj bre, Zvezdane, molim te, pa nemaš 21, imaš 48. 40, nema. Zvezdane! Šta si mi obećao? Meni je ovo bitno. Šta si mi obećao? Meni je ovo bitno. Pitam te šta si mi obećao? Ti ćeš dalje ta svoj priča. Evo, pitanje za mi na koga sumljaš? Ne seraš, kao morat ću tako kažem. Kad ti tvoja drugarica, ja te stvarno volim, ali sad ga sereš da nema dalje. Ja volim Anđelu. Dobro, to nikako. Da se smeješ, Petar. Da sam ti pokvarena. Nisam, ja sam. Ti si krenut da se smeješ. Niko to nije rekao, niko to nije osporio da ti voliš Anđelu. Ja je volim, ja ne dam na nju, ja ne branim, ja je volim, ali ne možemo ovako da se ponašam. Jeste, ali ja sam, brate, sve u emotivnoj vezi sa njom, gde mi je obećala sad nešto što mi se stvarno ne sjeća, obećala je da je razvod samo Maja. Sad sam rekao za Maja, sad ti nastavljaš da budeš ovaka. Nije mi normalno. Ne, ona sad, kad si ti izaš, ona je nastavila dalje da priča o tebi. Razumiš? Šta sam ti rekla pre 5 minuta, će ona to nastaviti? I sad će da radi u inat meni, ona sad to direktno radi. Dobro. Ja njoj ništa ne da. Da, ako ti ona radi, ne možeš da se dereš na nas. Ne, možeš sve da radiš. Ne, nemoj da su... Ne, ja ne mogu, to je ljudi, slušaj, jednom takva sam.
Pa ti si, sve si ti takva, mi smo svi idioti. A mi moramo sad da trpimo zato što si ti takva, razumeš? To me nervira, ne može tako. Okej. A nisi imaš ti šta da kažeš? Ima da... Kako bi ti... Dobro je, Zvezdane, ne mogu da radiš. Pokvarena. Ti si pokvarena, bre. Zlo. Ti si zlo. Ja te ne zanimam. Taka me ne zanimaš, gadiš mi se, kako te ne shvataš? Gadi mi se to tvoje ponašanje. Pa dobro, prodala sam si, jer mi ja skiči s Valentinom na zaglave, pa šta ću sva. Dobro, prodala si, okej. Dobro, ali ne... Slajam, ništa. Ali što si tako? Eto tako, prodaje mi se, kao i tebi. Znaš šta je rekla malo prije? Što ti kažem šta je rekla? Ali to nema nema. Meni Zvezdan da hoće da kaže da se ja sklonim od njega, on meni ni to reka, on to meni ne govori. Kad si ti izašao? Gledaj da ti ja nešto objasnim. Ljudi, pa ja... Gledaj da tebi nešto objasnim. Ja da nisam s tobom, ja bi se družio s njom. Šta tebi tu nije jasno? Jesi svesna da ti meni kažeš, nemoj da se, kao kažeš mi, nemoj se družiš sa mnom i ja iz poštovanja s tobom, tebe, neću se družiti sa mnom, a da nisam s tobom, družio bi se. Da li bi bio u vezi sa njom? S kim bre? S Majom. Naravno da ne bi. Bil bi je je... Da je... I? Da, i to meni je bolesno, da se vi družite, jer znam da bi ti nju je... Završili smo sa njom, pričamo o njima. Evo nismo, jer ona i dalje dobacuje. Ma ona može da dobacuje do kraja realitija. Kakve veze ima s nama? Ne mešaš se u našu. Ma je mešaš se. Da. Ne, ma mešaš se. Evo sve, ja ću evo mešaš se. Zdravce bre, bilo bre više. E, ovo je sad bezobrazno. Nisi bre, ti si jedina bezobrazna bre. Ja ti ti se okrenuo bre. Ti si bre bezobrazna, lažljiva i ovo je užo šta radiš. Prodaću se ja 200 puta sad dobro, koji ti. Dobro, neću se, u tom trenutku sam i se... I možda i dovedeš sad obe, da im se izvineš i da se ponašaš normalno. A to je meni najmanji problem. To nije ako problem. Ako budeš još jednom uradila, iz inata ću biti s Majom. Ova žena nije smela tako da govori, bi, pored me. Ta žena, isto kako se zove, kad je nešto tako bilo, kad uradi nekome nešto, ja kažem, momentalno zovi na telefon, izvinjavaj se. Ne dam ja to, bre. Šta nije jasno? Jel vidiš kako se ja sad ponašam? Hoćeš sad ja da se derimo, hoćeš sad ja da vrištim na tebe? Ti se tako ponašaš 24 sata. Ne, ja se sad ovako ponašam, da si bezobrazna. Sad sjedni i saslušaj me u Zvezdanovo ime, ne u Anđelu. Ne u Zvezdanovo ime, Zvezdan ima usta, možda dođe mi kaže šta mu treba. A ja ti sad kažem, ako njega poštuješ, sjedni tu. Ja imam... Ne ću ja doći, gde je on? Ne, ja imam razlog zašto sam te zvala. Znači, nisam te zvala slučajno i ne pričam ovo teta. Šta? Ne, ali ne možeš se dano, sad ne možeš da se priča. Kako, šta da? Pa kaže, hoće ona da mi kaže nešto u tvoje ime. Ja kažem, Zvezdan ima usta, doći će kod mene da mi kaže. A ne možeš sa mnom da pričaš drugačije, rana se deri i vrišti. Sa mnom ne možeš da pričaš drugačije. Kako ti radiš? Da kažeš... Ma neću ništa više da kažem, aj mogu samo budem dobar s Majom na kraju. Ne, ti bi da je j***. Ma popušiš mi ti k***. A ja da hoću da ja bih bio sa njom. Onda me poštu! Ne, onda nemoj, ne mogu te poštujem. Ovo što ti radiš mi je... Povraćaš mi se od tebe. Eto, povraća mi se od tvojeg ponašanja. Da. Ti znaš da sam ti se prošla izvinula. Da, ali ja neću svaki put da ti pređem, zato što se ti meni izviniš posle toga. Ne moraš da me prelaziš više uopšte. Evo ako, ako ćeš iskreno. Uopšte ne moraš da me prelaziš. Ja ti najiskrenije kažem izvini što sam ti rekla u trenutku. To smo mi rekla i prošli put i ponovila si posle 24 sata isto. Anita, samo ti kažem jednu stvar. Šta si ti sve rekla da nećeš pa si ponovila posle 5 minuta? Pružila si mi ruku i dala si mi obećanje. Da li čuviće, žena mi dolazi opet pričaš pa ja ne... Šta pričaš? Pričaš se s njom preko... Dobro, rekla je kako se zove to isto da sam rekao, nemoj sada... Ne, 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 tebi se smješka u lice, ja to gledam! Da! Što se tiče Ane, s njom se sad ne može razgovarati, ona je trenutno u nekom svom... Ali neće više s njom uopšte da razgovara. Ma ni ne mora. Ja sam... I ona je došla da se samo nama izvini da bi s tobom opet pričala. Ne zato što želi da se izvini, to je razlika. Dobro. Jel to sam u pravu? Okej, zato neće biti sa mnom. Tako će. Počni bre sebe da ceniš, jate. Ja ti pričam, mislim, ja sam sto stvari, znaš, trpela, ali ceni bre sebe, žensko. Ko ću da ti, kako ti prema nekom, me kapiraš? Da. Dopustiš to? I budem gora, u pravosti, to jeste. Ljubav, ja u ljubavi više ne vrlo. Sve li ja ležim ovdje, gledam svađu čoveka s kojim sam bila.
Razumiješ? Jer ja prema tebi